I pozdravljam ljudi, Hjertel ovde, dobrošli u moj novi video na kanalu. Danas igramo Sky PvP, otvaramo Ultra Key i Super Key. Super Key. I onda idemo PvP sa Phantom u areni. Evo da napišemo pozdravite YouTube. Veliki pozdrav, to jest najveći za 60 Shades i za Fanta. Također pozdrav za Swashman. I za... Nemam pojma. Za Vaza. Ne znam ko je malo prepisao, malo pre sam se sjebao, isto sam snimao. Pozdrav veliki za Complete. I... Bad Freestyler je inače Fanta. Pozdrav za King Donja Crta i za King Donja Crta PvP. Ajde, prvo Ultra Crate. Inče je s nama na Skype-u 66. Dobili smo jebeni gladijator, dobro, ajde vitez, vitez, vitez. I opet gladijator. Evo kurac. Ništa ljudi nismo dobili, znači dobili smo najveće stranje što možete dobiti u igricu. Znači gladijatora 2. E da, veliki pozdrav za N. Enchantment Master, zaboravio sam njega da pozdravim, i za Noah. Nemam mesta ovdje. Nemam više ni mesta. E, ali vam treba šatne spet sekire možda. A tebi ne treba kad si noob. Evo ti, sa ček ti dam, ooooo. Hoćeš dve sekire? Pošto meni to ne treba. Kom treba sekire, nek se jave ljudi, imam na druge kao. Evo ti. Da, naravno, pa tek sam počeo. Evo sad ću. A dobio sam dva govna. Ne, dva gladijatora. Da, da, da. Četiri, ovo, taj. Ne znam da li treba nekom ište. I evo ljudi, uzeli smo potove, sada nastavljamo 1-1 protiv Nuba Fante, mislim, odreće me svaki ko. Pozdrav veliki za Sir Henryq, kako veš? Lulica i... I jedan decu, naravno. Ajde, može. I meni mnogo laguješ, brate. Brate, ali ti lagaš, ovo je nevjerovatno. Brate, pa ja te ne vidim, samo se teleportuješ. I ljudi, nastavljamo, imali smo tehničkih problema sa Phantom Noobom najveći. Evo ga, sad se vraća jači nego ikad. Znači, meni je... Kao malo sam ušao u što se zove PvP, ali nema ništa. Zajebano mi mnogo kad neko ima speed. I odmah rokamo Gepel! Aj, ja... Opet teški tehnički problem. A sad čekaj nešto mi ušao. Brate, šta je ovo? A se ti teleportaš ili šta? Odjednom si mi izdilao 5 srca. Ma ti majster.
Biga. Ljudi, učim se malo ovaj PvP, slab sam dosta, ali bit će bolje. Ja ću sam od ovog nuba fante, koji ne treba pojma PvP. Ako ga ja ubijem, ono, treba odmah da si ode kući. Pa ti imaš prednost, brate, jer ti je lagura. A, bravo, GG, ljudi sa vama. Evo posle Hozi. A gega sve Henrikju. Ne da se lik, brate. Ljudi, ja sam, a mogao sam da te dropam, ej. Ma kakav mitar bezorale. Evo, PvP ljudi uživo. Pukli smo od najvećeg nuba Fante, jebi ga, eto des. Evo, poziv za mitar 06. Daj, pusti ih jedan, pusti ih jedan, bro. Ček, pa... Ček, ljudi, idem... Sad ćete dropa, Fanta. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove... Čekaj, jebote. Od ovog se ništa ne može. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode, hvala vam što ste gledali video, malo nas je jezao Fanta, mislim nije baš malo ga ustralo, i to je bilo to što se tiče ovog videa, hvala svima što ste gledali, još malo YouTube rank ostavite, like, share, sub, najvažnije je sad trenutno sub, i share ljudi, to je bilo to, vidimo se vrlo uskoro, pozdrav!